Poštovane koleginice učiteljice i kolege učitelji, u specifičnom smo okruženju. Dakle, ja nisam neka kuvarica i zbog toga imam ljude koji su sjajni u učionici, a sigurno sam i da bolje kuvaju od mene. Ja sam dobra za degustaciju. Šta hoću da vam kažem? Sa moje leve strane, Dušan Pejčić, kolega učitelj, koji 38 godina je u odeljenju. U svojoj školi, Miloš Crnjanski, na Banovom Brdu je od njenog osnivanja, od 1992. godine. I ono što ja znam, Dušane, dakle 38 godina je puno, ali tebi nije dovoljna samo učionica. Ti pišeš knjige, po tim knjigama se izvode predstave. Ti si osmislio 3000 nekih rekreativnih igara za decu i sa tobom je zanimljivo. I to je sve što ću da kažem, zato što ćeš ti da nastaviš mnogo više posle. Sa moje desne strane je koleginica Danijela Cvetković. Ona nam dolazi iz Banatskog Karlovca, iz osnovne škole Dušan Jerković. I Danijela je jedna divna, vredna učiteljica koja puno toga radi sa svojom decom, ali i pisala je nekoliko predloga priprema, je li tako, za ove naše izdavačke kuće. Dobrodošli. Dakle, ja ću danas ovde biti u ulozi da vam smetam. Ono što smo mi u ovom prelepom ambijentu kuhinje hteli sa vama da podelimo, to je ono što vi već znate. Vi ste gospodari svoje učionice. Učionica je vaše carstvo. Radite ono što najbolje znate i umete. Ono što ćemo mi danas u ovom našem malom carstvu da radimo, to je kuvaćemo. Dušane, ja ti prepuštam varjaču. Izvoli. Tema današnjeg webinara je integrativna nastava, to jest kako ćemo kroz jednu temu, a danas su to medenjaci, povezati sve sadržaje školskih predmeta i to učiniti na kreativan, zabavan i deci pre svega zanimljiv način. Tako je. Medenjaci se prave kod kuće, mirišu na praznike, na porodicu. Iza jednog na izgled jednostavnog recepta krije se čitav svet znanja. Počev od porekla namirnica, preko merenja i mera, pa sve do ukrašavanja i kulturne baštine. Otvaraju nam se brojne mogućnosti da istražujemo, čitamo, stvaramo, povezujemo, a sve kroz igru i međusobnu saradnju. Vrlo je važno na početku objasniti zašto smo baš izabrali medenjake kao temu. Tradicija medenjaka i vreme u kome su oni počeli da se prave vodi nas čak do starog Egipta i starog Rima i stare Grčke, naravno. Odatle su se proširili na celu Evropu i ono što sigurno znate, a znaju i sva deca, je da su medenjaci opšte prisutni u ovim našim krajevima. Kako kod nas, tako i kod naših komšijskih zemalja, i u Bugarskoj, i u Rumuniji, i u Hrvatskoj, i u Makedoniji. Kod nas se konkretno medenjaci prave otprilike od 18. veka. Najpoznatiji su naravno licidersko srce. I pretpostavljam da vas dve znate, pošto ste dame, svako licidersko srce ima na sebi jedno ogledalce. A znate li zašto? Ne. Da čujemo. Pa, ranije su se mladići odvarali devojkama tako što su im poklanjali to licidersko srce i kada bi poklonili devojci to srce, pošto ono u sredini imali ogledalce, oni su govorili, ako pogledaš u ovo srce, vidjet ćeš ko te voli. I na taj način su se, naravno, udvarali. Šta je još zanimljivo za medenjake? Svaki narod na prostorima naših krajeva i u Evropi ima posebnu tradiciju, možda posebne recepte i kaže se da oni pravi majstori pravljenja medenjaka sastojke čuvaju kao najveću tajnu. Divno je što deca mogu da učestvuju u svim fazama izrade medenjaka. Mogu da mese, modlama vade, ukrašavaju. Oni tako sa svih 10 prstića rade, razvijaju finu motoriku, ali što je još važnije od svega, razvijaju duh zajedništva. Da, duh zajedništva, to je jako interesantno i svako kad dobije neku ulogu prepoznaće, sigurno sam da imate puno iskustva da u stvari od neka deca koja su bila vrlo povučena ili već kada dobiju neku novonastalu situaciju da u stvari pokažu mnogo toga što znaju jer im je pristup bio drugačiji. Motivisali smo ih na drugačiji način. Svakako. Ne postoji kupljeni medenjak koji može da zameni ovaj napravljen na ovakav način u duhu zajedništva. A i pravljenje medenjaka svakako imaju iz iskustva porodice. Jer sigurno, ako ne mame, onda su bake te koje su pravile medenjake. Tako je. A odlično je što tu atmosferu iz porodice možemo da prenesemo u učionicu. Daco, ti si stručnjak za medenjake, to si nam se pohvalila i mi ti verujemo da je tako.
Pa mi kaži, molim te, od koga si ti naučila da praviš medenjake? Mene, nažalost, nije imao ko da uči, a i Pa mene, na moju sreću, jeste. Mislim, najlepši su recepti iz bakine sveske, napisane njenim rukopisom, ali njih čuvamo kao najveće blago i najveću dragocenost, obično na nekoj specijalnoj polici. Ali ono što je nama potrebno kad se možda ne nalazimo u blizini nekog kuvara ili bakine sveske, a treba da napravimo kolač, je sada problem. Kako bi mogli to da rešimo? Pa jednostavno, verovatno, putem interneta, je li tako? Tako je. Ali mi je nešto zanimljivo sad tu što si rekla. Pomenula si bakinu svesku sa bakinim receptima i ja se sećam moje bake i te njene sveske gde je tačno bilo napisano što se tiče sastojaka koji su sastojci i koliko čega je potrebno. Pa sam se onda setio kada tražimo recept na internetu, kažemo da je to jedan algoritam u stvari, jer moramo ispoštovati tačno određeni postupak da bi taj recept, to jest jelo, kolač, uspeli. I onda mi dođe na ideju u stvari da su naše bake poznavale algoritam. Poznavale algoritam. Izvini, to je nešto u stvari, je li tako, što se već i u 4. razredu uči u predmetu digitalni svet? Da, uči se i ranije. Uči se i ranije u osnovi i naravno ono što sve kolege znaju, ali uvek valja pomenuti, ako se služimo internetom, to je pitanje bezbednosti. Da kada decu savetujemo da nešto potraže na internetu, obavezno podvučemo da to rade uz prisustvo roditelja, ali će se desiti nekada da roditelji nisu tu, da dete ima pristup internetu i onda treba uvesti dodatne mere opreza. U radu sa decom na časovima digitalnog sveta ja im preporučujem da koriste neke pretraživače koji su unapred već bezbedni. Dakle, ti pretraživači ne dozvoljavaju neke neprilične ili neprimerene pretrage deci, pa bih samo pomenuo da tu postoji sajt koji se zove VakiSafe ili KidRex. Tako da, čak sam probao sam, ukucavao sam namerno neke, da kažem, neprimerene reči, što svakako... Kada si izašao na tu platformu. Tako je, da bih proverio pre nego što savetujem deci i tačno mi pretraživač nije davao nikakve rezultate koji u tom trenutku nisu primereni uzrastu koji koristi. Tako da, eto, mali savet za kolege da to isto deci objasne. I podele to sa roditeljima učenika. Tako je. Da. Algoritam Bakes, dakle, nisu znale da su jedne prave programerke. One su imale svoje recepte, je li tako? I, ajde da vidimo šta ćemo mi sad dalje. Pa, za ovaj da nam se ne ukvara ovaj nam je u osnovi brašno. Za Vojvodinu kažemo da je najveća žitnica. Ja dolazim iz Vojvodine. Na poljima Vojvodine razne žitarice se gaje, od kojih je najzastupljenija svakako pšenica. Mlevenjem zrna pšenice dobijamo osnovni sastojak za izradu medenjaka, a to je brašno. Imam jedno pitanje, jel mora samo pšenično brašno ili može i neko drugo? Pa mogu da budu integralna brašna, ali u originalnom ovom receptu nam stoji pšenično brašno. Dakle, ne istražuj, nego se drži recepta ako nemaš iskustvo. Drži se bakinog algoritma. Tako je. Sledeći sastojak je šećer. Takođe, na poljima Vojvodine, na njivama, gajimo šećernu repu, čijom preradom dobijamo ovu namirnicu koja nam je potrebna, šećer. Što imamo još ovde? Pa imamo maslac i med. Maslac kao neizostavni deo svakog ukusnog kolača i naravno med. Ako pričamo o medu i o maslacu, možemo reći da se gaje po celoj teritoriji naše lepe Srbije. Tako da svi krajevi imaju pčelare koji se bave gajenjem meda. I naravno, maslac, znamo da je osnovni sastojak mleko, stočarstvo se kao delatnost svuda pojavljuje u Srbiji. Tako da, kažemo, kad pravimo medenjake, pokrili smo celu teritoriju naše zemlje. Nedavno sam bila inspirisana i onda sam rekla svojoj prijateljici, učiteljici, koja je pčelarka. Ja kažem, ja želim da nekoliko košnica postavim u svom rodnom selu. Prvo pitanje koje mi je postavila, kaže, šta cveta u tvom selu? Dakle, ono što je jako važno, možemo mi da želimo koliko god da nam pčele budu u okruženju i da volimo med, ali je važno da znamo šta je to što cvetava. Pa pored geografske odrednice, neke namirnice, u ovom slučaju meda, imamo u stvari i od koje je biljke. Pa onda kažu livatski,
pa bagremov, je li tako? Tako je. Pa Suncokretov. je li tako? Da, ona samo vuče na Vojvodinu. Ali ja ću da kažem da u mom selu ima ne toliko maslaca koliko u stvari kajmak se pravi od kravljeg mleka. Kajmak nam danas neće trebati, ali šta je važno istaći da bi jedan ovako, da kažem, jednostavan medenjak nastao, mnogi ljudi treba da udruže svoj rad. Tako je. To su različite ljudske delatnosti koje su potrebne da bi došli do da bi ovi proizvodi u stvari došli do naše kuhinje. Ko sve treba da odradi svoj deo posla? Proizvodne delatnosti kao što su poljoprivreda i grane poljoprivrede, stočarstvo, zemljoradnja, pčelarstvo, kao i industrija, naročito prehrambena industrija. Imamo i neproizvodne delatnosti. Neproizvodne delatnosti, znači sve ovo je jako lepo, ali ako ne postoji trgovina, ako ne postoji saobraćaj, opet dolazimo do toga da sve ove namirnice neće doći do našeg stola. Tako da jedan mali, slatki medenjak pokazuje koliko u stvari ljudi i delatnosti tu treba da se udruži. Jeste, kao što i sama reč kaže, medenjak, osnovni sastojak koji nam je potreban je med. Med je veoma zdrav, ali je značaj pčela u prirodi mnogo veći. One oprašuju biljke i bez njih ne bi mogle da se razmnožavaju biljke. Kad ne bi bilo biljaka, ne bi bilo ni životinja i sve je to tako uzajamno povezano. Mislim da ljudi nisu dovoljno osvešćeni pa prskaju biljke otrovnim sredstvima i na taj način ugrožavaju život pčelama, za koje ne kažemo jedina životinja za koju ne kažemo da je uginula, nego da je umrla, pa već samim tim nas osvešćuju da ni čovek ne bi mogao da opstane ukoliko ne bismo imali pčela. Sada si me podsjetila, Daco, na jednu priču koju uvek deci ispričam kada god se pomenu pčele i med. To je jedna zanimljivost, ne znam da li ste znali, da li ste čuli, kada su arheolozi istraživali piramide u Egiptu i prvo je mnogo hiljada godina moralo da prođe da uopšte dobiju priliku da uđu u neku od piramida i kada su uspeli konačno da otvore piramidu i da upoznaju kroz sve one stvari koje su tamo pronašli, čime su se to bavili stari Egipćani, u jednoj posudi su našli jednu namirnicu, sada već verovatno znate na koju stranu ide priča, koja ni posle 5000 godina nije promenila ni miris ni ukus. Naravno, to je bio med i to je dokaz da je med najzdravija i najkvalitetnija namirnica, ne može da se pokvari. Ono što najčešće decu pitam, znate li kako su arheolozi saznali da med nije promenio miris i ukus? Oni tu zastanu, ali ti, Miro, verovatno znaš kako su saznali. Kako su saznali, ne znam. Ti ćeš da mi kažeš. Umočili su 2 prsta i osladili se. Pa ja sve vreme želim da budem degustator u ovoj našoj priči webinara. Dakle, da, vrlo rado ću da probam i ovaj med, ali jedva čekam da probam medenjake. Međutim, kada smo se pripremali za ovu priču, Dušan je ovako i Danijela su riznica puno nekih znanja koje imaju i negde smo u stvari govorili, i to možemo našim đacima da kažemo, o Srbima kao ljudima koji su jako bili značajni za civilizaciju. Šta je to jedan Srbin, dok su košnice bile još od blata, smislio? Dok su bile košare pravljene od blata i, nažalost, da bi se med uzeo iz te košnice, to jest košare, pčele bi morale da budu ubijene da bi seljak mogao bezbedno da izvuče taj med. I onda se potrudio jedan naš čovjek iz Sremskih Karlovaca, on se zove profesor Jovan Živanović, koji je prvi konstruisao ramove za košnice. Tako da od tog momenta seljaci koji su se bavili gajenjem meda više nisu morali da ubijaju pčele, nego su jednostavno med vrcali iz tih ramova, a pčele su ostale netaknute i nastavile dalje da rade svoj posao. Ali moram još jednu zanimljivost. Ovakve teme otvaraju puno ideja i ovakvi časovi nas sa decom odvuku na potpuno različite strane, da nekada i ne znamo gde ćemo sve stići sa njima. U pripremi jednog takvog časa sam došao do jednog zanimljivog podatka da svemoćna pčela može da opraši svaki cvet. Međutim, jedan ne može. Jedna biljka ne može da živi od toga što pčela radi i opet ćete se iznenaditi, u pitanju je kakao. Zašto? Kakao nam daje, naravno, kasnije čokoladu. Za oprašivanje kakaa je zadužena samo jedna vrsta insekta koja se zove čokoladna mušica.
tako da moramo čuvati i čokoladne mušice, jer ako ne bude njih, neće biti čokolade. Ja mislim da je to čisto rivalstvo između pčela i ove mušice, zato što čokolada, med, slatko i jedno i drugo. Dakle, hajde da vidimo. Glasam za pčele. Dobro, dobro. Htela sam još da kažem da kod mene u Deliblatskoj peščari svake godine u junu mesecu se organizuje sabor pčelara. 56. godina je ove godine bila zaredom kako se oni okupljaju sa svojim proizvodima. Daco, ti si sva u lokal patriotizmu. Pa jes. Ali nema većeg lokal patriote od mene, da vam kažem nešto. Čitanka za 4. razred. Ja sam se rodila u Ivanovcima i to je manje važno. Ono što je važno, to je da se u Ivanovcima kod Ljiga rodio i književnik Milovan Danojlić. A on je mnogo toga napisao, to znate. A ono što ću vam pročitati i što možete vi sa vašim đacima, to je pesma Trešnja u cvetu. Sva uzavrela i sva bela, u njoj zuzori 1000 pčela. Zuzore, zuzore, složno, živo, čitaju neko drevno štivo. U miomirisu cvetnoga grmlja 1000 pčela istu reč mrmlja. Ja sam već na kamalju u Ivanovcima. Ja mislim da je vreme da počnemo mi da pravimo te medenjake. Krajnje. Tako je. Kad ću da probam ako ne krene se ja da bih pravite? predložio, pošto priznajem nisam baš mnogo vešt što se tiče kolača, umem da skuvam nešto, ali Pomoći baš ću. kolače ne, da mi ti, Daco, pomogneš i da mi sad jednostavno pokažemo baš to, kako se medenjaci jednostavno prave. Daco, slušam te i radim Može. šta mi kažeš. Slažem se. Recept, kao što znamo, ne odstupamo od recepta. Prvi sastojak je brašno. Treba nam 400 grama, mi imamo odmerenih 400 grama brašna. Evo, Aha, obično je pakovanje u kilogramu, je li tako? Tako je. Dakle, deco. Eto prilike da decu naučimo 400 koliko nam je grama ostalo. je koliko razlomci, je li tako, u odnosu na celo, ako je celo 1 kilogram? Tako je, možemo razlomcima, sve zavisi u kom smo razredu. Možemo da kažemo koliko bi nam trebalo za duplu meru, koliko bi nam trebalo za četvrtinu mere, ili da kažemo koliko nam je ostalo u kesi ako smo uzeli 400 grama. dobro, Daco, šta je Mogućnosti sledeće? su, Šta je sledeće? Neiscrpne. Sledeće je 140 grama šećera u prahu. Sviđa mi se, Daco, kako me vodiš, jer se setih kako je moja baka pravila kolače, pa kad je ja pitam baku koliko čega, kaže ona, pa koliko treba. A ja pitam koliko treba, ona kaže, pa koliko je dovoljno. Pa dobro, bako, koliko je to dovoljno? Pa kaže, koliko je taman. Taman, 60 grama maslaca. Dobro. Znači ništa odokativno kod dace, sve Kod dace, konkretno. dobro. Tako je, Dalje, Daco. algoritam postoji. Imamo maslac i treba nam 60 grama. Ja mislim da treba još malo ti to da zamešaš. Dobro, Da se slušam. bolje sjedini, pošto si rekao da nemaš puno iskustva. Evo, slušam, A ja se pratim. plašim da taj Tako šećer je. ne ostane s jedne strane, nego da bude ravnomerno raspoređen. Dakle, odlično. Dobro. Idemo dalje. Dalje, Daco. Maslac, 60 Maslac. grama. Odmereno. Odmereno. Maslac, meni se maslac sviđa, ja volim kolače sa maslacem. Dobro. Tu ćeš, Boga mi, morati da se potrudiš. Treba to šta. fino sve... Dobro. Ili ovo sad treba da se promeša? Dodaj prvo 2 jajeta, bit će ti lakše. Da dodam dva Aha, jajeta. malo tečnosti, jel? Domaće. Čekaj koliko su žute. Odlično. I jedno. Opa, malo kliza. Dobro ti ide. Odlično. Drugo. Bravo, dečko. Dalje? Okej. Idemo na glavni sastojak, med. Trebaju Med. nam 2 kašike. Imamo tu pravu kašiku za med. Sa ove kašike se med najslađe jede. Jeste. Znači, Dobro. 2 kašike, Namotaj. Obilato, molim te. Da, ja ću da stavim možda i malo više, pošto ovo ne... Tako je, odlično Ne razmišljam. klizi se, a i što da ne. Neka bude slađe. Dobro. Još jedno, da? Ne. Evo malo sam. Preteruj. Idemo dalje. Vratimo. Daco, šta je sledeće? Treba nam kašičica sode bikarbone. Evo, Jesi To je sigurna da takođe ta soda odmereno. bikarbona nije trebala da dođe dok smo bili još u suvoj fazi, samo sa brašnom? Ali nema veze, sad mislim, dodat Ćemo mi ćemo... to, imamo brkljaču pa ćemo sve da sredimo. Šta imamo? Brkljaču. Brkljač. Poslije ćemo jasti zašto se zove brkljača. Može. To znam. Ali pre toga ćemo dodati cimet. Cimet. Sve odjednom. Tako je, to su svi sastojci koji su nam potrebni. Dobro, Ovo, brate, koliko nema vidim, izgovora da se ne pravi. sve smo dodali i sada kutlačom ili brkljačom? Brkljačom. Brkljačom. Pa smakni to sad brkljačom. Što ti je to? Dobro.
Biće neki kuvar od mene na kraju. Miro, znaš li ti šta je brkljača? Pa iskreno da ti budem, ne. Dakle, ja sećam se da smo imali nešto za mućenje, ali drugačije je izgledalo i ne sećam se brkljače. Do duše, ja vam nisam reper za domaćicu. Ovo je Ali si bila dete i verovatno samo je degustirala neko u kao i sad. porodici koristio brkljaču za pravljenje Verovatno kolača. neko, I verovatno šta si neko. najviše volela dok si čekala da se kolači Slušaj, umese? taj je teško da se zabode prstić, ali ja čekam da se ispeče. Brkljača se zove najviše zbog toga, bar ja to znam, zato što kada baka ili mama završe mešanje kolača, na ovoj brkljači ostanu svi sastojci i onda dete to priđe, uzme ili dobije. I poliže celu brkljaču koja ostavi brkove. Znači, Eto, ali dakle, zato se brkljača. zove brkljača brkova. A ima još Tako je. jedno tumačenje, to sam skoro saznao, da se brkljača kaže za nekog čoveka koji se meša u sve, pa je malo naporan. Tako da je to Dobro, Dušane, bogatstvo, shvatila sam. bogatstvo naše. Ja već sada osjećam miris cimeta. Ali osjećam, neko je nešto pustio da peče i pre nas izgleda. Lepo miriše. Lepo miriše. I tačno je da nam je potrebna matematika za merenje i mere, ali su nam potrebne i mere kad jedemo, da imamo mere. Dobro, da. Ali meni, I tu su Daco, nam već reči istog oblika, Da. različitog značenja. Mere, mere. Daco, mene ovo podsjeća dok mešam na nešto što se zove smeša. Smo mi napravili smešu jednu sad u stvari od različitih sastojaka. Tako je. Do sada je Dule testo mesio brkljača. Sada prelazimo na fazu kada ćemo sa 10 prstića da mesimo testo i zato nam je neophodno da stavimo rukavice i kecelju da se ne bi umazali. Rukavice pre svega zbog higijenskih uslova, Tako je. tako? Da bi nam One su medenjaci obavezne. bili, tako je, čisti, zdravi. I da bi mogli da ih konzumiramo. A kecelju da zaštitimo odeću, tako? Tako je. I sve je to priča u stvari za međupredmetno povezivanje. Ne pričamo o zdravlju, pričamo o higijeni, pričamo o sastojcima. Dakle, poenta celog ove aktivnosti u stvari u učionici jeste da povežemo znanja, je li tako? Da, kroz rad sa decom u stvari mi dolazimo do mnogo tema koje možemo da pomenemo i deca će i svojim pitanjima i svojom radoznalošću da nas upute. Odvedu ko zna Tako gde. je, tamo gde je potrebno u stvari i gde njih nešto zanima da čuju. Jeste, čast nikada nije onako kako ga predvidimo, nego uvek ode... To je odličan izgovor da se pripreme ne moraju pisati. Tako je. Daco, Dobro. Dule, Malo. jesi stavio ti evo, mučim rukavice? se, ali jes. A da, okreni se da te Može, vežem. Može. Ups, Vi domaćice to bolje znate. tako veštije je. ste. Evo, imaš i mašnicu. Izvolite. Testo je urađeno tačno po receptu, ali malo nam je lepljivo. Vidim, posuo si brašno, to je odlično. Previše. Izvoli. Slušam, Daco. Sada uzmeš oklagiju i lagano razvučiš. A šta radim ako mi se malo lepi? Staviš brašno. Samo brašno od ozgo. Možeš i da okreneš ovako. Dobro, testo. tako je. Koliko debelo treba da bude, Daco, ili koliko tanko? Pa, kao... Pozajmio je malo brašna zato što se njoj lepi, a neće da kaže. Da. Čekaj, vidiš da A mi ti sad si ide preterao baš s tim kako brašnom. treba. Nisam, vidiš da mi dobro ide sad. Da, Odlično ti ide. Odlično. Slušaj, ja ću ovaj deo da je deblje, da kad budeš modlom vadio. Da li je ovo, Daco, dobro kod mene? Odlično. Evo, Dule sada Sad malo modle. rasprši to brašno. Dobro, super. Izvali jedno srce Ja, dobro. Hvala. i zvezdicu. A ja ću ovu jedinicu, to neka bude kao prvo mesto, a ne jedinica daleko bilo. Naravno. A i neke geometrijske figure, jel tako? Imamo ovde, koliko ja vidim, neki provugaonik je tamo. Tako je. Pa ovo je baš lako. Da. Odlično, pa to znači da si dobro razvukao testo i da si u stvari stavio dovoljno brašna da se ne lepi za Sjajno. podlogu. Sada to ide. A, idemo sad. Tepsiju. Da li se tepsija stavlja onaj papir za pečenje? Ne? Može, ali ne mora zato što ima putera i ta masnoćica je dovoljna. Taman Evo posle ima. da se fino, kad se pere, ogrebe. Da. Evo ima jedan model kao za licidersko srce. Samo Divno. Samo nam ogledalce da. fali, da. Divno. Miriše, ne mogu da dočekam. Bravo.
Odlično. A ovo sad možemo da skupimo i opet I da ponovo, da se Tako premesi. je. Opet da. Tako se kaže. Za to da se vreme premesi. da se premesi, ovo stavi Dule na pečenje. I gde ćeš da pečeš? Kakav je šporet? Dakle, sve zavisi šta ste se dogovorili ako to već radite u školi sa vašom tetkicom. Da li imate šporet na struju ili imate šporet na drva, je li tako? Tako je. Ono što je važno sada kada smo došli do pečenja je dobar moment da pomenemo energiju koja nam je potrebna za to i da opet na određeni integrativni, interdisciplinarni način povežemo sadržaje o kojima pričamo, jer to je sve vreme u stvari i tema onoga što radimo sa decom. Tako. Jeste. Ako je šporet na drva, energija je... Neobnovljiva. Imamo obnovljive i neobnovljive izvore energije. Obnovljivi su, Obnovljivi su vetar, sunce i voda. tako je, a neobnovljivi fosilna goriva, uglavnom ugalj, gas i drvo. I ono što je važno napomenuti, ti si pomenula pomoć školskog tehničkog osoblja, naravno, i oni imaju vrlo važan udeo u svemu ovome, ali ako deca sama prave kod kuće, voditi računa o merama bezbednosti, dakle da deca budu vrlo oprezna kada rukuju sa uređajima koji su im potrebni za pečenje. Tako da je najbolje da to rade uz prisustvo odraslih. Tako je, tako da ova aktivnost u stvari može da bude i da se roditelji uključe, zar ne? U školi. Svakako. Što nas sve Bilo bi vreme divno. vraća na onu porodičnu tradiciju, Tako je. toplinu doma i kako možemo lepše još provesti praznike sa našom decom. I evo, naši medenjaci su sveže ispečeni, lepo mirišu i malo su se prohladili. Daco, šta je sledeća faza? Divno, taman za ukrašavanje. Ja ću da ukrasim ovu jedinicu koju sam izvadila. Ja ću srce, pošto sam to pravio, i jednu zvezdicu. Izvoli, Daco, ima još. Dobro. Ima Da ti još. zaveri šta ćeš? Može, ja ću ovo srce Duletovo. Sad kaži šta je sledeći. Možemo Moment. da uzmemo ovu smesu za ukrašavanje, A šta je u toj smesi? šećer i prehrambena boje. Dobro. Pretpostavljam da je to boja koja je zdrava za korišćenje. Jeste. I za ishranu. Secnemo malo ovde. Dobro. ovako. Tako je. Makaze te muče. I meni, ako možeš samo makaze Dule da dodeš. Ti treba moja pomoć? Sad bi meni, Daco, ovde falilo nešto kao motivacija, Neki poetski moment. recimo, jer ovo je On sada u srce, tu srce kreativnost. pravi. Može. Evo ga veče iznad kuća. Nad ognjem kao čarobnjak čara. I već se diže mirisna para meda i testa vruća. Tomati belom rukom šara, medenjak slatki rumena cveta. Među kolačima kolač cara sa dvoranima od cimeta. A ja ću sada da pogodim. Kad mati pravi medenjake, Tako je. Branko Vradičević, čitanka Čitanka. za 4. razred. Bravo, Miro, tako je. Ali ja sve vreme gledam ovo ispred mene i živa nisam. Evo, dolazimo do samog kraja ovog našeg majstorluka, što bi se reklo, i razmišljam kako smo u stvari napravili jednu vrlo zanimljivu stvar. Počeli smo od jednostavnog pitanja kako znanje može postati životno. Tako je, a završavamo ga sa mirisom medenjaka i sa osmehom. Ovakvi primjeri rada u učionici nas podsjećaju da u stvari deca najbolje znanja usvajaju kada su aktivna, kada i ona nešto rade, kada uključi neka svoja iskustva i znanja, kada svašta nešto obnovimo i onda znanje ostaje trajno. I ne samo trajno, znanje je slatko kao... Medenjak. Ono što je jako važno, drage učiteljice i učitelji koji ste pratili ovaj webinar, to je da proverite koliko brze prste imate i da proverite koliko ste pratili Dušana i Danijelu, jer naš partner u ovoj akciji, odnosno na ovom webinaru, kompanija Metalac, je za vas pripremio jedan vredan poklon. Prema tome, pitanje na koje u chatu treba da odgovorite što pre glasi: koliko smo meda stavili u ovu smešu za medenjake? Setite se, Danijela je tačno rekla Dušanu koliko da uzme meda. Ima tačna jedinica mere. Očekujemo od vas broj za količinu meda u našim medenjacima. Ajmo sad brzo.
Baš kao što se znanje u učionici gradi kroz saradnju, strpljenje i podršku, tako i kuvanje razvija važne životne veštine kod dece, od samostalnosti, radoznalosti do kreativnosti. To je prepoznao i prijatelj recepta za znanje, kompanija Metalac, koja između ostalog 65 godina ima iskustvo u proizvodnji emajliranog posuđa za sve načine pripremanja hrane. A šta tačno je emajl i zašto je emajlirano posuđe najzdraviji izbor? Emajl je u suštini obojena staklena masa koja se u jednom ili dva sloja nanosi na metalnu površinu i stapa se sa njom na temperaturi preko 800 stepeni Celzijusa. Emajl je kao i staklo inertan i nereaktivan materijal, zbog čega se smatra najsuperiornijim za kontakt sa hranom. Ne sadrži i ne otpušta štetne materije i ne izaziva alergijske reakcije. Pored toga, emajlna zaštita je glatka i neprozirna površina koja onemogućava nastajanje i zadržavanje bakterija i ima dobru otpornost na kiseline iz hrane. Lako se čisti i održava, a uz pravilnu upotrebu i dugovečno je. Emajlirano posuđe se može koristiti na svim grejnim telima, uključujući i indukciju. Ono što daje posebnost ovom posuđu su praktično neograničene mogućnosti kombinovanja boja i dekoracija posuđa, a jela je stvar vaše mašte.